E, sljedećeg gosta mislim da svi vrlo dobro znate. On je momak koji vam svakog jutra uz prvu jutarnju kafu poželi dobro jutro, ali ovog puta dobroveče, Vlado. Čast mi je da ste u mojoj emisiji. Kažite mi, od kada ste na malim ekranima? Pa nije toliko dugo koliko se čini. Meni se čini da je jako više prošlo, dosta toga se izdešavalo za te 2 godine, ali tako nešto više od 2 godine. Mada sam ja prije toga bio u novinarstvu, pošto sam to studirao, pa nekako čini se da je duže na televiziji zona i u ovom poslu, evo, nešto više od 2 godine. Verujem da gledalce zanima onaj deo iza kamera, ono što se dešava pre jutarnjeg programa, pa možda da mi kažeš nešto o tome. Pa jutarnji program je specifičan zaista, on se priprema ne samo tokom jutra, naravno priprema kreće tokom večeri i prethodnog dana, čitav dan se sprema ono što će se dešavati ujutro, pa tu postoji onaj večernji deo koji ovako gledalci obično ne znaju, a jutro je dinamično, mora da se onako jako rano popije prva kafa, pa onda da se već oran i odmoran stigne u redakciju negde, e tu se svašta nešto dešava onako iza kamera, jako je dinamično, jako je lepo, ima neki poseban šmek, onako dugo traje i osjeća se to u programu, postoji neka izvesna opuštenost u odnosu na neke druge informativne programe, iako jutro jeste dobrim delom ne samo zabavni, nego i informativni program, ali baš ta neka opuštenost i dinamika jeste nešto što je lepo. Verujem da je svima koji dođu onako kada gostuju i nekim ljudima kada bi videli sa strane tu atmosferu, bilo bi im jako interesantno. Kakva je saradnja sa novinarima u redakciji? Jako dobro, zaista svi su angažovani na tome praktično, samim tim što rade svoje pakete, što rade svoje priloge, što rade na terenu, to je ono što naravno ide i kroz jutarnji program, kako bi gledalci bili informisani jednostavno o svakom segmentu, pokrivamo grad, pokrivamo region, mnogo toga mora da se zna, naravno mnogo toga nam kažu i gosti, mnogo toga čujemo od samih gledalaca, ali svakako da čitava redakcija stoji iza jutarnjeg programa, čitava režija, ljudi iz tehnike, ljudi vide moju koleginicu Anu i mene, ali mi smo samo ono što se vidi, čitava redakcija radi za jutarnji program. Da li kada ste vi bili mali, postojala neka školica novinarstva kao što je danas, na primjer, UMS škola za talente? Verujem da je postojala, da bih ja onda, da ne bih toliko lutao i da bi se ranije opredelio negde za novinarstvo, nije postojalo ništa slično, mada jesu bile neke recitatorske sekcije, jesu bile neke novinarske radionice u to vreme što se časopisa tiče, ali baš nekog televizijskog novinarstva, to je još uvek delovalo jako daleko, onako i jako nekako nestvarno svima nama, davno je bilo, nije postojala, ali sve u svemu verovatno jeste negde postojala ta sklonost, pa evo konačno se ispoljila nekako. Ljudi sa raznih foruma pišu o tome da je veoma lako postati novinar ili voditelj, da je za to bitan samo pravopis. Prosto mi interesuje da li je to istina i koliko je uopšte ima istine u tome. Ja verujem da je važan pravopis, verujem da je važan negde izgovor i to svakako jeste tako. Ne mislim da je strašno ukoliko nama koji se nađemo u određenom regionu, koji neko tamo, onaj neki centralni deo se najpravilnije govori da to nije nešto najstrašnije. Važnije je znanje, važnije je neki drugi odnos koji postoji. Nije nikako lako baviti se negde ovim poslom, mora da postoji neka sklonost. Ja verujem da obrazovanje i sama edukacija ljudi jeste važna i da jeste važno da postoje i novinarske škole, ali više da bi ljudi došli da vide da li su za taj posao i prepoznali taj svoj talenat. Da ne dođu možda prvi put u susret sa novinarstvom, recimo, tek na fakultetu, jer to često nije ono što ljudi misle. Koliko se ceni posao novinara današnjice? Mi bismo svi voleli da se ceni više, moram da kažem da se ne ceni dovoljno, nažalost, naročito ne u Srbiji, da nije dovoljno plaćen, hvala Bogu, ajde, nije na nama da kukamo nekako, i drugi ljudi nisu dovoljno plaćeni, mnogi kod nas, takvo je negde vreme, ali postoje neka druga zadovoljstva koje donosi bavljanje ovim poslom, dinamika, to je jednostavno upoznavanje ljudi, da možete da budete u jednom trenutku ovo, u drugom trenutku pomalo ono, da se nađete u nekim različitim ulogama, e, to jeste lepota zaista ovog posla i čini mi se da to malo nadoknađuje onaj moment. Novinari često znaju da budu na udaru, ali samim tim praksa nekako i posao vas nauči da trpite te udarce, da se negde snađete, da ispovedate s tim, a mnogo i lepih strana ovog posla, tako da sve to na kraju ispadne. A zašto se ne ceni posao novinara? Danas, na primjer. Čini se opet da ljudi, to je ona priča druge strane ekrana, no je nešto negde ko paralelna stvarnost. Kažu da je televizijska slika odraz stvarnosti. Zbog toga dok ne pređete s one druge strane, niste možda pomalo dovoljno svesni toga,
ali suština, čini se cijela priča, te magije koju nosi televizija, jeste da ta barijera, ta granica i postoji. Ukoliko bi se ona ukinula, nestala bi ta magija. Tako da, dok bude te linije, postojeće neke predrasude i postojeće neke drugačije mišljenja s one strane, čini se možda neko prethodno vreme, ali nadamo se evo da će neki ljudi poput vas i to ispraviti, neke nove generacije koje dolaze i da će se sasvim izbrisati taj neki možda čudan odnos i odnos nedovoljnog respekta, recimo, ajde prema ovoj našoj profesiji. Ili imate neke ambicije u poslu u kojem se bavite? Pa imam, naravno, mislim, ne bih se bavio ovim poslom da nemam, ali mislim da opet to nije suština, to treba čuvati negde, ne samo za sebe, treba se biti ambiciozan, ali na taj način samo da se u svakom trenutku posao radi najbolje što se može i ja se trudim da svoj posao radi najbolje što mogu, a onda iz toga već dođu negde rezultati. Koja vam forma najviše leži? Pa najviše mi leži nešto zaista tipa jutarnjeg programa. Ja nisam mogao da verujem možda nekad da su mi rekli, ma da u principu nisam spavalica, nisam neko koji ranije volio da spava, da ću moći da radim ovo ovako svakog dana. Leži mi ne iz tog razloga toliko koliko iz razloga što se sreću različite vrste ljudi, priča se o različitim temama. Mene interesuje zaista sve negde, od informative do sporta, kulture, zabave. Zanimljivo je što u jednom trenutku možete da pričate neke jako ozbiljne teme s gradskim političarima, u narednom trenutku da pričate sa muzičarima, umetnicima. E baš ta šarenolikost jutarnjeg programa je nešto što mi prija i definitivno taj neki tip emisija, mada dosta sam zaista imao prilike da promenim i u redakciji mesta za ovih par godina, ali recimo da je ovo nešto što mi najviše nekako zadovoljstvo prija. A koga biste od voditelja, prezentera iz Srbije na ovim nacionalnim TV stanicama izdvojili kao bolje? Pa svi sa nacionalne televizije, znači Miran Đevenica sjajno vodi tu školu, ljudi koji su uspeli malo da pomere, znači neke granice najpre tog nekakvog prezenterstva, recimo ljudi iz B92, potom sada slede tu naravno i Prva televizija i sve one druge, evo sada nije problem da afirmišem konkurenciju, znači jedino postoji neki sled, mi svi negde opet gledamo te ljude i učimo njih i negde i televizija na kojoj ja radim se trudi zaista da bude onako i da drži neke visoke standarde. Rekli bi neki ljudi od ranije koji su radili nekada davno u nekoj staroj televiziji pa na Radio Beogradu da se danas neke stvari ne poštuju striktno. Ja ne mislim zaista da je to da je greško akcentu nešto strašno, da je ta neozbiljnost koju oni možda sada smatraju za problem nešto strašno, strašno bi bila neinformisanost, strašno je neznanje, važno je znati, a onda će već negde sama praksa da donese, da to na pravi način prezentujete. Ako krenem po imenima, ima zaista, zaista dosta dobrih novinara i po regionalnim i po lokalnim televizijama, ima mnogo dobrih novinara u redakcijama, nisu samo voditelji novinari, voditelji su slikaju, voditelji su prezenteri, ono što mi kažemo je rezultat samo rada velikog, velikog broja ljudi koji stoje iza nas. A imate li neki savjet za mlade voditelje, novinare, poput mene, mojih drugova koji su bili ovde pre neki trenutak? Da ne odustaju, nije nikada lako naći se pod reflektorima, mnogo, mnogo puta sam se ja pitao šta mi je ovo trebalo, što nisam ostao na nekom možda prethodnom poslu, što nisam bio negde gde je potrebno malo manje koncentracije, nešto što je u nekom trenutku ležernije, ali velika zadovoljstva zaista donosi ovaj posao, ne samo što je adrenalinski, ne samo što je interesantno, ne samo što je mladalački, nekako vam daje tu mogućnost da se i dalje osjeća tim mladim i kada niste, zaista samo da nastave dalje u bilo kom trenutku u kom pomisle da je ovo preteško i u tom trenutku u kom pomisle šta mi ovo trebalo, samo onako polako nastavite dalje i doći sve na svoje mesto. Vlado, hvala vam na razgovoru i Vlado možete gledati već sutra u jutarnjem programu. Emisija se nastavlja u vidu priloga šta mi to zapravo radimo u UMS školi za talente.